da... Ajde, napravit ćemo jednom psihoterapiju, ja ću biti mama. I ti ćeš meni reći sve. I slobodno, dubinski skloči sve, važi? Nego nisam očekivao da me to pita. A to je... Veliki brat je pozvao Soraju i Milića u ispovedovnicu kako bi čuo najnovije vesti iz kuće. Naš dragi stanar Željko direktno iz Pariza dođe u Srbiju i vidi Maju Nikolić golu u toaletu i bila je ovakva scena. Tako nam je on objasnio. To je važna vest, veliki brate. Što sve fini, kad ja to znam? Pitaj me nešto, molim te, Metallica, Scorpions, Coverdale. Što me pitaš, Baja? Ko čemu, ti čuo Maja, neku... Coverdale? Ajde, znaš neku pesmu Mice, Trofrtaljke? Ne ste. Znam, ali neću ti kažem iz principa. Ajde ono, na primjer... Guram, ali neće da uđemo, ono u cipele tuđe. Bravo ti ga, Boki, sad sam ga ubevio. Nema ni ovo. Boki, vidiš? Mene ne prestanu oduševljati. Pa to na Davorike, dajke. Davorike, dajke. To Sneki peva. Posle obradila Sneki. Davorike, daj, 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 samo malo daj, oj, ha! Znaš šta, ja to više puta sam rekao, mislim, ne ja kao misao moja, to nije moja misao, ali to je najlakše kao... se zatvoriš, ja to kod tih intelektualaca mrzim, ali to baš ono kao ne volim. Kao ja to ne znam, kao. A što ako ljudi naš. Stvarno ne znaju? Pa evo, ja stvarno ne znam nijednu pesmu od Mice Trofrtaljke i od Vendi i od Babi, ja to ne slušam. Ja sam rekao intelektualci. Kao što ti ne znaš, ne znam. Ja sam rekao intelektualca. A koji si intelektualac? A jesi ti u javnom diskursu intelektualka? Šta si? Čekaj, a koji si ti intelektualac? Ti kaže ja sam pevačica. Pa naravno. Intelektualci, profesori, pisci, analitičari. Estradni umetnik. Okej, ja sam rekao intelektualci, dakle oni koji su nosioci znanja. Oni od kojih mi učimo. Ne, ali to kao kad ljudi kupuju svoje kao, znaš, kao veličine pred samim sobom tako što kao nešto ne znam. Pa jebote, čuješ. Ja to pokupim po gradskom prevozu. Pa ja se ne vozim gradskim prevozom i ne pokupljam krš pesme po Srbiji. Pa dobro, ne moraš. A ne moraš si ti normalno. Pa šta sad ti ćeš moj da kažeš, nema to ono što je najbitnije. Izvini što je Milanska skala pala pred tobom, a ja to nisam znao. Hoću da kažem da jednostavno takve pesme stvarno niti slušam, niti sam čula. Nemoš šta ti meni da prebaciš što ja ne slušam ono što ti čuješ. Što ti slušaš? Ja bih zamolio Vivaldija, Proleće. Baš tako. Ali pre toga Zimu, jer Zima ipak... Ili Zimo, ako može... Zima je keva. Moja omiljena Bole. Bolero, da nije Moris Ravel možda to smisli, bravo za Moris. Ja se ne poliram časta reći, nisam čuo tebe. On je pričao za određene intelektualice koje on poznaje i on je njih kao karakteristu jer ih poznaje jako dobro i cijela suština u tome. Znači, niko se od nas, nikad, ja sebe smatram intelektualci koje ja poznam, nego rekao intelektualci u globalu. Nisam. Nije, rekao sam neki. Neki. Ne, rekao si u globalu. E, Maja, ne stavljaj mi usta... Izvini, ja znam što ti je ustima. Stavno. E, Maja, toliko si prosta i staješ mi na žulj i skačeš mi po ganglijama danima. Jedina ovde. Ar imaš ganglije? Ja bih te zamolio. Ja ne znam što su ganglije, ja nisam intelektualna. Pa nisi, to si dobro rekao. Pa ne znam što su ganglije. Veliki brate, daj otvorite mu jakniju, kažite mi šta su ganglije. Jer su to mošnice. Molim te, veliki brate. Da li Boban ima mošnice ili ima jajnike? Otvori, veliki brate, vujakliju da čujem šta su ganglije. Uf, Maja, ovo je stvarno bilo toliko nisko da si prilazišla sam u sebi. Majde, ne zajebaju. Sad ja treba da slušam pesme koje su dobre. Ovo ti je sapun za ruke. Tamo ti je pasta i vodice za ispiranje usta. Pa ne treba... To možda bućkaš ceo dan. To treba tebi. Mene u usta nemoj da stavljaš više. Bre, pa onaj ko stavi tebe u usta, taj je verovatno otišao na levu stranu. E. Tebe niko nije stavio usta, pa si zato tako besna. Ja, Maja, lepo ti kaže, Dragutin, prevazišla ja ti zaista samu sebe, ajde, dosta više. Jer ako ne slušaš te pesme... Ne slušam. I nikad ovo ti ih neću nije slušati. Ni Tor, ni Dvor, ni Farma. Nigde ih neću slušati, šta razumeš. God daje, drži predavanja mami svojoj i pali odavde. E. Ajde. Ajde, pali sa ganglijama. Nemoj da te opali bez ganglija. A? O? Pa sa čime da me opališ kad imaš vaginu u gaćama?
E, stvarno si ono... Evo i! Ona nastavlja. E, to. Veliki brat je zamolio Soraju i Milića da odigraju scenu u kojoj su se Boban i Maja posvađali. A šta treba sad, da? Da zamisliš, recimo, kao sad imitiraš Maju. Ti si Maja Nikolić i kako to govoriš Bobanu da ima V. Da ja zamislim. Miliću, da zamisliš da imitiraš... Situaciju kad je ona to rekla, da, kako? Da, ajde, sad si ti Maja Nikolić i obraćaš se Bobanu. Ja Maja Nikolić? Ne, mogu to. Nego da sam ja bio tu, kad je Maja Nikolić to izgovorila Bobanu? Jel ti vidiš koji je on stvarno ono loš glumac? Nije, nisi ti shvatila šta je brat rekao? Ja nisam shvatila. Aj, brate, shvatila. Još jedno, molim te, reci ja da se ne bi svađali. Da, da se ja ne bi svađali. Ja nešto nisam shvatila. Ti nisi shvatila. Veliki brate. Ne mogu ja da budem Maja Nikolić. Rekao je da zamisliš. Uki, kad te vidim, meni je proleće. A to? Evo, deca, znači da ja među zavrano imam vagina. Me, bre, time što hoćeš da me na taj način poniziš, ti sebe ponižava ženu jer je ti imaš. Ma, čoveče, pusti me. Samo logiku. Alo, dosadan si, rekla sam ti šta imam. Šta mi se obraćaš? Jesi rekao ti se ne obraćam? Ne, obraćaj mi se i pali. Pali. Na metar od mene. Pali. Pali, mali. I obuci gaće da ti se ne vidi vagina. Maja, da li možeš da budeš toliko glupa, pali, da mene ponižavaš time što pali mi kažeš da imam vaginu koju imaš ti? Pa da, pali. Moja vagina je drugačija, ti moju vaginu nisi video. Ma ne želim ni da je vidim, ali da li razumeš šta ti pričam? Dobro, aj pali. Pa ne, mislim... Pali. Ono, oprosti joj Bože, mislim. Baš tako. Ti postiš. I stvarno ne mogu da verujem da si toliko prosta. Ovaj čovjek te ovdje odbio toliko puta i kako više ne shvatiš da si dvojka, ono. Ne razumijem kako te nije sramota, ne bi trebala da pričaš tako ružne reči i da se blamiraš tako javno. Ti si javna ličnost, ne stoji ti da pričaš takve stvari, stvarno. Prosta si mnogo. Ko mi kaže? Kaže, ti imaš vaginu u gaćama i ti mi govoriš. Jao, jel ti stvarno misliš da to mene vređa? Strašno. Ja sam aktivista i ja se ponosim time. A šta si ti? Ti si samo poznata po reality showima i to je to. Alo, provjeri svoju vaginu u gaćama. Ja je bar imam za razliku od tebe, jer je tebe Željko sinoć video golu i rekao je da ti treba kosilica za sve ono što imaš dole. Sa velikim bratom o odnosu Slavka i Maje. Pa Slavko, kao što si zna, pozvan je bio da postane donator nove bebe, bebe koja treba da obraduje se. To što je pozvan, naravno ima svoju i uvertiru. Uvertira na jednom prizemnom nivou sa prizemnim načinom razmišljenja prizemnih žena počinje tako što se prvo peru čarape, pa onda gaćice, on kaže da nosi gaćice, pa onda naravno prave se i dobre punjene sarme, punjene paprike, kreće se sa jelom, pranjem i onda naravno sa konkretizacijom. E sad, kako će Slavko da konkretizuje, gde će da konkretizuje? Mi to ne znamo, on pokušava, sredi Dragutin Topić pokušava da bude neki njegov kao taoc ili već ne znam zaštitnik, pa se pravi mali blesevi i kaže da u stvari je on poznan da bude donator organa. On je kao čuo tu priču, ali je kao ne donator bebe nego organa, ali nažalost publika je bila tu, Slavko je uslikan da klima glavom i mislim da... Neće to njega da košta tako što će imati velike probleme kad bude izašao sa jurnjavom jer je Marko Mario del Tintoretto poznat po tome da juri sve što ide na dve muške noge, a pogotovo na nekoga na koga se okomi ili ovrzme. Aneta i Maja Nikolić su u kuhinji.
Većini ukućana počelo je da smeta Majino stalno pevanje. I traveled the world and a seven... Kako ti ne dosadi toliko...